kad smo javili roditeljima da više nećemo da studiramo, oni su rekli ok, ali onda mi nećemo da vas finansiramo i to je bio moment kad smo shvatili ok, sad ovo što je bio hobi mora da preraste, da bude posao. Prva i osnovna stvar da razumeš da ako prodaješ svoje vreme, se trudiš da ga prodaješ za što više novca. Nema smisla tešiti se idejom o tome da je ok praviti neku platicu od ovog posla, jer ovaj posao tog dana kad prestaneš da fotografišeš, zaustavljaju se sva primanja. Fotografišemo venčanja koja koštaju blizu 1.000.000 eura. Sam jedan događaj koji organizuju mladenci. Veliki izazov u našem poslu je što ti treba da dođeš do klijenta koji je spreman da izdvoji ogroman novac, ali nikada pre se nije interesovao za tvoju industriju i nikada posle se neće interesovati za tvoju industriju. Sad ti treba u tom jako kratkom periodu nekako ti njemu da se pojaviš. Gde da mu se pojaviš i kako? Jer u tom trenutku niko u Srbiji praktično nije ni naplaćivao da slika venčanje, već se oslanja na to da će da proda slike gostima. Mi smo momentalno stavili cenu koja je bila, mislim reći ću, smešno, 500 eura. Jer smo mi sračunali da mi ako uslikamo 20 venčanja za godinu dana, s tih 500 eura ćemo imati 10.000 eura, što kad podelimo to nam je neka platica. Ako tražite jednostavan i pristupačan način da vršite međunarodna plaćanja, Payoneer ima rešenje za vas. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, startupima, malim i srednjim preduzećima, online tržištima i kompanijama u cilju rešavanja njihovih najvećih problema vezanih za proces plaćanja. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, u samo nekoliko klikova Payoneer ti daje rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gde su i tvoji klijenti. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Payoneer kreni odmah, registruj se na linku koji se nalazi u opisu ovog podcasta. Naučite kako da programirate, kreirate sajtove, razvijete iOS i Android aplikacije i steknete znanje i veštine sa koje možete startovati uspešnu IT karijeru. Trenutno je u toku velika akcija 20% popusta na sve obuke na Quantox Akademiji uz promo kod Biznis priče. Nastava se odvija online uz konstantnu podršku stručnih predavača i trajni pristup materijalima u bilo koje vreme. Popunite prijavu koja se nalazi ispod podcasta i u napomenu unesite kod Biznis priče. Sve obuke počinju u oktobru. Neko skaliranje, dalje neki level up. Tako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas imamo jednu specifičnu situaciju, posebno dragu, zato što imamo jedan bračni par i najbolje biznis partnere. U pitanju su naši najbolji fotografi venčanja, Danilo i Sharon. Dobrodošli u Biznis priče. Hvala, bolje te našli. Hvala što si nas pozvao. Tako je. Vas čovjek ne može ni da bukira, lista je dugačka i sad koliko ranije neko može da se prijavi da biste slučajno mogli da fotografišete tu svečanost? Kolika lista čekanja? Pa, uglavnom nas klijenti bukiraju negde godinu dana napred, godinu i po, zavisi. Mada gledamo i mi, znaš, da ne bukiramo baš prerano, nego onako otvaramo booking taj negde tu, 9 do 12 meseci pre termina. Tako da, to je negde onako iz praktične strane, zato što mnogi ljudi kada organizuju venčanje uzmu neko vreme da to urade kako treba, tako da im treba tih nekih godinu dana, a i nama je to okej da bismo imali neki onako održiv biznis model, da baš ne bukiramo 3 godine napred pa da ne znamo gde smo. Ljudi kod nas kad spominju, a i u svetu, jer više radite, manje radite danas Srbiju i region, kada spominju najbolju fotografiju svadbenu, vi ste neki simbol za to. Koliko je trebalo vremena da prođe da bi se to desilo, da bi ste uspeli preko noći? Da bismo uspeli preko noći trebalo je samo 10 godina. Veoma dug period i ako nas pitaš, imali smo osjećaj kao da je trajalo 20 godina, ali da, 10 godina već se bavimo samo ovim poslom. Ono što sam spomenuo, uvek pitam, ako su partneri, biznis partneri, vi ste i životni saputnici, od kad se znate, kad ste se upoznali? Sharon će ti ispričati. Jel ceo život? Ceo život. Upoznali smo se kad smo imali 7 godina, a počeli da se zabavljamo kad smo imali 14 i mi smo prvi momak i devojka jedno drugome i poslovni partneri, najbolji prijatelji sve jedno drugome, tako da, zajedno smo više od pola života. Sad više, ove godine zvanično više pola života smo zajedno. I to je zanimljivo, zašto baš ovaj poziv fotografa,
rekli ste da je to jedino što ste mogli da uklopite da zajedno radite. Pa da, odrasli smo, mislim, upoznali smo se kao klinci, nekako provodili smo celo detinjstvo, te srednjoškolske dane smo proveli zajedno i sad treba da uđeš u taj svet odraslih i odjednom sad treba neko da nas uzme jedno od drugog na 10 sati dnevno, 8 sati dnevno, nama to nekako nije bilo vodu, nismo baš hteli da se pomirimo s tim i onda smo gledali šta je to što bismo mi mogli da radimo zajedno, gde bismo mi mogli da provodimo više vremena zajedno, jer nekako, ne znam, standard, mnogi ljudi su u fazonu, to što vi radite, vi ste normalni, mi to tako ne bismo mogli, ali eto, mi baš ne bismo mogli suprotno, tako da smo tako sebi kreirali. Ko vas je uveo u taj fotografski zanat? Ja. Šalim se. Pa, znaš kako, moj tata je slikar. I ja sam u osnovnoj školi sam trebao za Vukovu diplomu da imam neku diplomu, neko takmičenje. I ja vidim tamo fototehnika, rekao, ovo je super, Čale će da mi pomogne, napravit će mi to na brzinu, nešto da ja dobijem tu Vukovu. Međutim, Čale bio mudar, nije hteo naravno da mi uradi on posao, nego me poveo i pokazao mi malo oko toga kako, šta, kakav kadar, kako šta je zlatni presek i tako dalje. I ja tu osvojim prvu nagradu na tom prvom takmičenju, to je bilo opštinsko, pa na okružnom, pa ne znam šta, i ja shvatim, vidi, znači, nekako tu sam onako osetio u stvari da imam neki talenat ili nešto, neki osjećaj za fotografiju. I onda se to polako razvijalo kroz srednju školu, malo smo slikali prijatelje, drugare, tamo smo, tu smo napravili neki prvi mali biznis u stvari u srednjoj školi gde smo fotografisali drugare, a posle maturante, pošto u Vojvodini imamo one kao tablone i onda na kraju svake srednjoškolske, to je četvrte, godine u srednjoj školi, se cela generacija fotografiše i mi smo tu videli super priliku, pitali direktora jer bi nas pustio da mi uradimo u gimnaziji, to znači bili smo mi tad treći gimnazije, da, slikali smo četvrte razrede tada, to nam je bio prvi u stvari, onako da kažemo, zbiljni novac. I onda smo prali čaše, pošto kad smo prihvatili i zakazali posao, pošto nismo imali ništa od opreme, ni studio, ni ništa, onda smo prali čaše preko zime, preko zimskog raspusta da napravimo, da sklepamo neki studio i da možemo da uradimo taj posao, tako da to nam je onako bila prva, da kažem, prvi korak. Prva tezga. Jeste, baš tako. I u kom smeru je dalje išlo? Je li tu bilo jasno da ćete se baviti fotografijom ili je to bilo čisto, ajmo, napravili smo neki hobi pa tražimo se u nekom drugom smeru? Pa u suštini jeste bio hobi zato što smo završavali gimnaziju u tom trenutku, a kada završavaš gimnaziju nekako se očekuje od tebe da ćeš da upišeš fakultet i da nastaviš nekim ozbiljnim poslom da se baviš. I mi smo isto gledali tako na to, ali bila je tu neka želja da se mi uvek bavimo time. I ja sam upisala ekonomiju, Danilo je upisao ekonomiju pa građevinu. I kao morali smo da ispoštujemo roditelje posle gimnazije da idemo na fakultet. Međutim, posle prvog meseca, ja mislim, ako ne i posle prvog dana smo shvatili da ne možemo, jednostavno ne dopada nam se to što smo odabrali. Nismo kapacitet za fakultet. I vrlo brzo smo odustali od fakulteta i trenutak kada smo odustali, to je bio kraj prvog semestra, kad smo javili roditeljima da više nećemo da studiramo, oni su rekli ok, ali onda mi nećemo da vas finansiramo i to je bio moment kad smo shvatili ok, sad ovo što je bio hobi mora da preraste, da bude posao ako hoćemo da živimo samostalno. Znači, dakle, iz moranja. I savjet za sve roditelje, kada deca kažu nećemo da studiramo, isecite im primanja, garant će da uspeju. Ovako nema šanse, ovo stalno da ti nešto neko tu dotira, šta, kad ćeš da dođeš do svog novca, mislim. Je li bila frka tada, kako ćemo sada, pošto pre toga niste imali razrađen posao? Kako ne, ali dobro, ali nije nam to bilo, kako jeste prodali opremu? Posla. Najbrži način da se zarade pare. Da. Ne, znaš kako, nije nama to bilo toliko traumatično jer smo bili, mislim, svako studenti, nije da smo sad živjeli sa, ne znam, 1.000 eura. Živjeli smo svakako okolo sa 1.000 dinara nedeljno, mislim, znaš, nije to neka sad velika razlika. Nama bila je toliko koliko je nama trebalo da preživimo kao studenti, smo negde uvek mogli da se snađemo i da skrpimo, ali fazon u stvari bio iz toga izaći i shvatiti da li mi možemo od ovoga zapravo da napravimo posao od kog mi možemo da živimo u budućnosti. I mislim da je potez naših roditelja bio namenjen tome da nam pokažu da mi to ne možemo, a svi naši potezi su bili usmereni ka tome da pokažemo da možemo i onda smo... Koliko vam je trebalo to da im dokažete? Pa evo, 10 godina. Još uvek se dokazujete, ja? Šalim se, nije, već posle 2-3 godine, ja mislim da su mogli da vidi da već smo tad počeli da kažem da pravimo neki novac koji je bio više nego njihove plate i više, znaš, onako već je to moglo da se vidi da smo... A gde ste pravili to, šta ste fotkali?
Pa fotkali smo svašta u početku, radili smo, prvo smo počeli, stvari kažem, mi smo počeli tako što sam ja bio fotograf, a Sharon je bila... Šta sam ja bila? Pa ne znam, moja devojka, ali nekako... Ne, ali smo nekako, bez obzira što sam ja kao držao fotoaparat, mi smo stalno vikali mi. Nije nam nikad to bilo kao ja sam fotograf, a ona se bavi nečim drugim, nego smo ipak uvijek nekako osjećali smo u tome zajedno, bez obzira ko se bavi konkretno. Zajedno učestvovali u kreativnom procesu i svemu tome što je bilo pre samog fotografisanja, a onda na fotografisanju je on držao fotoaparat i kao nismo vidjeli kako uopšte može da bude dva fotografa da se bavi fotografijom u tom trenutku. Je Sharon bila fotograf, ja sam bio stativ. To je bila negde raspad uloga, šalim se, ali... Hoću da kažem, nekako smo u to ušli zajedno i osjećali smo da smo zajedno u tome i prvo smo se u stvari bavili modnom fotografijom, odnosno ja sam fotografisao neke modne editorijale, Sharon je tu učestvovala naravno najviše u kreativnom delu i bavila se šminkom i slikali smo tu razne testove za manekenke kada počinju tek da se bave i tako dalje i to nam je bilo opet onako neka solidan neki izvor prihoda, ali nije nam se baš dopao generalno taj sklop u tom poslu, u smislu taj odnos klijent, ko je tebi klijent, ko tebe tu plaća, s kim ti tu radiš, znaš kako nam je bilo nepovezano, ovaj te plaća, ovome radiš, ovaj je zadovoljan, ovaj nije zadovoljan, ovaj ti zahteva, ne znam šta, nekako je totalno bilo onako, nije nam bio način na koji mi volimo da radimo i onda smo imali priliku da pozvali smo se, jer smo fotografi, kad si fotograf možda slikaš šta hoćeš i onda su nas zvali jednom da slikamo neko venčanje u Apatinu, jedno mesto pored Sombora. I mi smo to prihvatili kao da probamo da vidimo kako to izgleda, mada mislim to je tad bilo ono na najnižem mogućem nivou u smislu i venčanja i fotografije venčanja, to je pre 10 godina bilo u Srbiji, žali Bože, posljednja rupa nasvirala. Ma ne, pa to je bilo ono, bilo ko se bavi bilo kojim poslom i vikendom slika za 80 € nešto da napravi neke pare. I međutim, mi smo to znanje i kreativnost iz modne fotografije preneli na venčanje, iako sad mi nismo taj sam dan venčanja fotografije, ne znam kako spektakularno, napravili smo super editorijal, u stvari, odnosno super fotografije tih portreta mladenaca, koje su momentalno bile nešto potpuno drugačije na tržištu i što kad smo okačili na Face, koji je tad bio najaktualnija mreža, ljudi su primetili odmah, bukirali još 1-2 i nekako smo videli, kažem, u tome svemu da, osim što možemo da zaradimo od toga i da možda napravimo neke, jer nama, kažem, zaista nam je u tom početku bio jedini cilj da napravimo makar platu i da možemo da preživimo od tog posla da bismo mogli da nastavimo dalje tako kako smo zamislili. A i venčanja su zapravo prvi put kada sam ja uzela fotoaparat, jer smo za to venčanje bukirali i snimanje i fotografisanje i nekako smo shvatili, aha, ovo je posao gde zaista oboje onda možemo da radimo i to nam se između ostalog dopalo i verovatno je to bio okidač pored toga što može super da se zaradi, u tom trenutku nam je to odgovaralo, da možemo i zajedno da radimo. I na kraju krajeva, kažem, klijent ti je taj koji pozira, sve je tu, znaš, sve je nekako kompaktno, minimalno, jednostavan setup, oni su ti direktan odgovor, da li su zadovoljni ili nisu zadovoljni tvojim poslom i nema nikakve komplikacije u smislu nekih produkcija, nekih 5. 6. lica s kojima moraš nešto da iskomuniciraš, tako da je. Kako ste se vidjeli sad u tom ambijentu koji, rekli ste, svadbe pre 10 godina i ceo taj stil koji estetike nigde ni na pomolu, kako ste se vidjeli sad u toj cijeloj industriji, plus uslovljavanja sa restoranima, ceo taj biznis kod nas koji je... Mi smo počeli da slikamo venčanja u Somboru gde nije bilo uslovljavanja u restoranima, što je bilo baš zanimljivo. Za ljude možda koji ne znaju da objasnimo šta je uslovljavanje. Znači, u Srbiji restorani, u Beogradu, Novom Sadu, većim gradovima, imaju potpisane ugovore sa fotografskim radnjama koje, ako se tamo venčavate, potpisivanjem ugovora sa tim restoranom, vi morate da angažujete i fotografa koji je angažovan od strane njih. I faktički ne možete ni da birate fotografa, nego moraš da uzmeš fotografa koji ti restoran nametne. U protivnom plaćaš odštetu, toliko koliko fotograf plaća restoranu, u stvari reket da tu slika. Znači sad to 2-3 € po gostu. I sad zamisli kada je venčanje od 600 ljudi, znači ti 1800 € moraš da daš, da isplatiš, da ne slikaju, da bi onda još platio drugog fotografa da slika. To je biznis i pol. Jeste imali probleme s tim? Biznis priče, čoče, to treba ti budu gosti, razumeš šta mi ovde pričamo. Jeste imali probleme s tim? U početku ne, zato što smo slikali u Somboru i onda kada smo došli do prvog venčanja u Beogradu, što je isto bilo
trebalo je doći do toga, ali tu nam je Face pomogao stvarno i ono što hoću da kažem je da smo mi oduvek bili proaktivni, nismo prepuštali slučaj sad će nas neko iz Beograda da zove da mi slikamo njemu venčanje, ne, nego u tom trenutku ja sam svim, znači gledala sam mlade koje traže venčanice na Fejsu, na tim grupama ili stranicama od venčanica i pisala ćao, mi smo fotografi, radimo tako i tako, možda pogledaš naš portfolio ovde, ako želiš, mi bismo ti fotografisali venčanje, slali ponude i to. I mi smo bukirali nekoliko venčanja i na taj način i stvarno smo bili oduvek proaktivni. To je ono što mislim da je naša neka najveća vrlina. I kad smo došli u Beograd, onda smo se susreli prvi put sa tim da kao mi ne možemo da slikamo, da nas mladnici zovu, platili su nas i oni nisu sada znali da je ta situacija, kao nama ne dozvoljavaju da dođu naši fotografi na venčanje. I tu je bilo par godina, bome, onako dosta škakljivo što se toga tiče, ali je bilo nekoliko restorana u Beogradu koji to nisu radili. Između toga, jedan restoran na Kalemegdanu nije to radio, nije uslovljavao fotografom, ali tamo su bila možda i najbolja venčanja tada u Beogradu, što smo mi videli kao super priliku da počnemo da slikamo venčanja upravo tamo. Tako da. I šta je bilo zgodno kad smo slikali venčanja tamo je što su to u stvari bili uglavnom mešani parovi. Mlade, recimo, bile Srbije, mladoženje iz inostranstva, i su imali dosta gostiju iz inostranstva i tu smo mi u stvari videli neku priliku i ideju o tome da bi možda mogli da dođemo i nekako i do inostranstva. Ako se tu pokažemo, ako tu uradimo dobar posao na tom venčanju, možda će nas jer su sama ta venčanja već estetski izgledala mnogo bolje od ostalih venčanja koje smo slikali. Donosili su nešto to iz inostranstva, i Pinterest koji u tom trenutku je buknuo i doneo inspiraciju mladama i odjednom mi uspevamo da imamo nešto slično kao što se dešava napolju na našim fotografijama. I mi smo videli priliku, shvatili smo, znači, ovaj restoran gde dolaze naši klijenti i shvatili smo onda da treba da uradimo SEO za taj restoran, ali za fotografisanje venčanja. I napravili smo na našem web sajtu stranicu Kalemegdanska terasa wedding photographer i bila je na engleskom stranica jer smo shvatili opet da mnoge mlade su strankinje i da ukucavaju na engleskom kada žele da vide taj restoran, kako se zove restoran, pa wedding uz to. I mladi su pre nego što dođu do restorana dolazili na naš sajt. Pa zato što Kalemegdanska terasa uopšte nije uradila SEO. I mi smo bukvalno imali bolje SEO nego oni za njihov keyword. I onda smo provalili da, pošto toga nema, onda smo napravili još 2-3 stranice, da je između ostalog bilo samo Kalemegdan wedding ili Kalemegdanska terasa wedding, bez fotografer, samo smo gurali u stvari da što više ljudi koji hoće tamo da se venčaju, a kucaju keyword na engleskom, uđu na naš sajt. A na sajtu su lepe fotografije venčanja odatle i odmah su imali da vide i kako to izgleda. Očito smo mi bila referentna tačka za prvi kontakt kao, je li dobro venčanje, da napravimo venčanje na Kalemegdanskoj terasi. Faktički mi smo postali skoro kao njihovi restoranski fotografi bez da smo bili njihovi restoranski fotografi, jer smo dolazili do klijenata pre nego što su oni dolazili. Pa nas pitala ovo menadžerka, s kim vi imate dogovor? Ta jedne godine smo imali toliko venčanja tamo i pojavljivali smo se da nas je žena pitala kao ko vas tu sad preporučuje, ništa nije bilo jasno. Ništa nije bilo jasno. Da, nisu tada još bili znali za Google, očigledno. Tako da, zaista ta venčanja su nama donela prva venčanja u inostranstvu, jer su mladnici pokazivali te slike svojim gostima i oni su videli da je to nešto super, zvali nas, da li bismo mi otišli sada da slikamo njihova venčanja i to je bilo koje je bilo prvo venčanje u inostranstvu? Pariz bio, ja mislim da je Pariz. Pariz neki smo slikali, da. Venčanje. Daleko je venčanje bilo baš, ali bilo baš na nekom golf nama je to bilo kao totalno nešto drugačije. Mislim, to je bilo low budget venčanje u inostranstvu, ali nama iz perspektive da dolazimo iz Srbije i da vas zovu iz Srbije, da idete tamo da vidite fotograf. Sama ta činjenica je bila dovoljna nama. Znači, stvarno. Kad smo 2016. smo zakazali prvo dali baš dalje destinaciju, bila Dominikanska republika. I mi sedimo, ja se sećam kao čoveče, neko nama daje pare da mi preputujemo pola sveta i njima se kao mogli su da dođu fotografa od bilo gde, sad baš su nas izabrali da mi taj put prevolimo da to uradimo, taj posao. Baš nam je to bilo onako nekako, kako kažem, značajna stvar, znaš, osjećaš se dobro, osjećaš se kao šta sam ja sad tu radi nešto posebno da se to stvarno ostvari i da se desi, tako da. Kako se gradio taj stil kad pogledamo sad od tih prvih nekih svadbi pa do dana današnjeg? Koliko se menja, šta je uticalo na taj stil? Stil fotografije, u smislu izgleda? Pa mnogo je se promenio i to je baš odlično pitanje, zato što
kada počinješ kao fotograf, vidiš koju perspektivu imaš, kao fotografsku, tako, i vidiš fotografiju samo kao bolju fotografiju, vidiš je samo kao bolji fotografski proizvod, bolji kadar, bolje svetlo, bolje ono. I sve vreme si fokusiran na taj neki aspekt fotografskog pristupa fotografiji. I onda kako smo radili sve više i više venčanja i kako smo radili kasnije, vjerojatno ćemo doći do toga, kada smo počeli da radimo i sa nekim agencijama, marketing agencijama, radili nekim kampanjama, onda smo shvatili koliko je zapravo bitno da ne pristupaš kampanji kao iz ugla fotografa, nego iz ugla klijenta. I da shvatiš šta je to što klijentu treba i koji je to proizvod koji ti treba, kakva je najbolja fotografija, kako bi klijent cenio najboljom fotografijom, a ne ti kao fotograf. Tako da nam se mnogo promenio sad u posljednje vreme i stil i pristup i način rada, zato što sada mnogo više posvećujemo pažnje tome da istražimo, saznamo, shvatimo i kreiramo taj profil klijenta za kog radimo i onda da zapravo prilagodimo svoj rad koliko je to potrebno, da zadržimo svoj potpis tim klijentovim željama i tom stilu. A i sama upotreba fotografija je menjala kako, stilski kako fotografija izgleda, zato što mi kada smo krenuli da fotografišemo, to su bile fotografije za album, na primjer, ili dobiju ljudi CD neki i onda gledaju to, prelistaju i to je to, više se nikad ne pogleda. Onda su krenuli da kače fotografije na Face, pa si sad ti morao da razmišljaš na koji način da njima dostaviš fotografije koje će oni biti zadovoljni da objave na Facebooku. I to su bile horizontalne fotografije, zato što na Facebooku je baš preferirati. A danas dolazimo do Instagrama gde ljudi koriste vertikalne fotografije, gde žele da su fotografije sutradan već kod njih u telefonu, da mogu da ih objave, da pokaže šta su obukli, da pokažu kako je venčanje bilo, dekoraciju prikažu, sve moguće što su platili da se vidi. Mislim, bukvalno se upotreba fotografija promenila potpuno u odnosu na to kada smo mi počinjali danas. I mnogi, to je u stvari, mislim, isto interesantan moment, mnogi ljudi danas venčanje ne vide samo kao, da kažem, događaj na kom će se venčati, ovekovečiti ljubav i okupiti ljude, već ga koriste u velikoj meri i kao sredstvo za lično brendiranje. Tako da ti imaš dosta sada, na primjer, influencerki, blogera, ovih i onih iz Amerike, odavde i odande, koji znaju da će venčanje biti jedan od najgledanijih zapravo delova sadržaja te godine i kreiraju, žele da to venčanje njih predstavi na najbolje mogućem svetlu, odnosno na najviše u njihovom stilu, onako kako jesu. I ne samo to, već ne mora da bude ni neka mlada koja ima 100.000 followera. Dovoljno je da bude mlada koja ima 1.000 followera, ali ima svoj brand i sad smo imali mladu iz New Yorka koja je napravila brand šešira, pravila je venčanje u Južnoafričkoj Republici, mi smo je tamo fotografisali i ona je, znači njen PR je radio da te fotografije budu objavljene ili u Vogu, Harper's Bazaru i odmah, znači ona ima milione ljudi koji obraćaju pažnju na nju, a ako je venčanje zanimljivo, zapratit će njen brand i može da ga izreklamira, pritom šeširi su se nosili na venčanju i naravno će biti spomenuti u tim člancima, tako da stvarno je fotografija venčanja nešto mnogo više nego što ljudi zamišljaju da jeste danas. Koliko se menjao sad fokus sa tih klasičnih momenta, scenarija gde su mladoženja na te spontane neke efekte koji toliko nisu vidljivi, na primjer neki spontani momenti? Pa to samo zavisi od toga, mislim da, vidi, u svetu postoji užasno mnogo fotografa venčanja koji pristupaju poslu na neki sličan način na koji mi pristupamo. Hiljade i hiljade fotografa koji sad svako se tu na neki način profiliše u jednom ili u drugom svetu. Ono na šta mi smo fokusirani je upravo to, da prikažem, najviše smo možda fokusirani na taj, da kažem, portretni deo, na to prikazivanje lepote događaja, lepote ljudi, jednostavno svega toga kako je to izgledalo i kako to jeste. Ali naravno ne zapostavljamo ni taj spontani moment. Sad samo je pitanje, opet kažem, šta klijent želi, jer mi možemo da uradimo i više ovoga, manje onoga ili više onoga, manje ovoga. Znači, uopšte nije bitno, više nam je fokus opet na tome da kad uradimo taj intervju sa klijentom, mi zapravo saznamo šta je to što je njima, šta oni cene, šta je ono što je njihovo. Ja uvijek započinjem svaki intervju sa klijentom, prvo pitanje je, u idealnim uslovima, sa neograničenim budžetom, šta je idealan fotograf za vas i šta bi on uradio, kako bi to izgledalo, taj posao koji bi takva osoba uradila za vas. I kada mi oni ispričaju, onda znam koji je to tip klijenta i u kom pravcu treba da idemo i sa radom, i sa komunikacijom, i sa fokusom, i sa svim. Tako da, znaš, nema jednog odgovora na to pitanje, više je to nešto oko čega je važno da ostanemo fluidni kao fotografi i da umemo to da prepoznamo kod klijenta. Jer protivno, mislim, da dolaziš do toga ili da ćeš imati dosta nezadovoljnih klijenata ili nesporazuma ili jednostavno da neće to biti taj proizvod koji su oni
očekivali. Kad ste krenuli, jeste mogli da vidite negde koliko je to tržište, koliko novca ima u toj igri? Ne. Pojma su. Nismo imali stvarno ni predstavu, ni pojma, zato što smo jednostavno tvoja percepcija stvarnosti se gradi u odnosu na to gde se nalaziš i u tom trenutku smo mi videli to kao videli smo samo mogućnost da možemo da odemo negde. Naša želja je bila da mi budemo najbolji na svetu, ali mi nismo znali šta to znači, šta podrazumeva, kakva su to venčanja i u tom trenutku dodatno je što Face i Instagram, ajde da kažem Instagram nije bio toliko popularan, aplikacija se tek pojavila i nismo mogli ni da vidimo šta se to dešava u svetu zapravo. 2016. godine smo otišli u Dominikansku republiku i to nam je stvarno bilo onako jedan šamar realnosti, ali u pozitivnom smislu, gde smo shvatili šta je fotografija venčanja, kakva venčanja postoje, koliko ljudi novca imaju i koliko izdvajaju novca za venčanja i da mi sad samo treba da se preusmerimo na to tržište, mislim, na te ljude. Pa mislim, jako jednostavna filozofija, ako prodaješ svoje vreme za novac, gledaš da ga prodaš za što više. Novca, tako. Ne možeš da proširiš vreme, možeš samo da povećaš novac za koliko ćeš da ga prodaješ. Kolika je to industrija? Šta ste vidjeli te 2016. godine? Koliko to ljudi novca izdvajaju za venčanja, celokupno? Ni tada nismo bili svesni zapravo koliko izdvajaju. Tad smo bili na 10% shvatanja možda. Sad smo, ja mislim, na 70%. Ni sad, ja mislim da mi još uvek nemamo u vidu to zapravo. Ta najviše neka venčanja na svetu, koje su, to su eventi od par miliona dolara, sigurno, eura, ne sad o kojoj god cifri da pričamo, ali i sada venčanja koja radimo, znači fotografišemo venčanja koja koštaju otprilike, neka koštaju blizu 1.000.000 eura. Sam jedan događaj koji organizuju mladenci. I ono što smo provukli malo pre kroz priče, to da vi znate ko je vaša ciljna grupa. Da vi to ne možete da nađete tu ciljnu grupu za isto to što radite na ovom tržištu, da ne možete da nađete i kako možete da nađete tu vašu ciljnu grupu koja uloži toliko novca i samim tim kad se uloži toliko novca, imaće i za fotografa toliko, ali tako? Apsolutno. Pa negde kažu da je, kao trebalo bi, da se izdvoja otprilike 5 do 10% ukupnog budžeta od venčanja za fotografa. Znači, to je negde i sad ti gledaš onda naravno gde ćeš da ideš. Naravno, dobro, na tim mnogo skupljim venčanjima gde su ti milioni u pitanju, naravno nije to baš toliko, ali opet mnogo više se... Pa, mislim, pričali smo o tome, da, malo pre, jednostavno mislim da nije pitanje cene uopšte prema tome, ne stvara se samo pitanje cene prema tome koliko je kvalitetan tvoj proizvod ili šta ti tu daješ i šta ti tu konkretno radiš, koliko je zapravo kome prodaješ i gde na kom mestu ti to prodaješ. Mislim, to je ono, da li je kafa u kafiću u Beogradu ili identična ta kafa u nekom rooftop baru u Njujorku, nisu iste cene, mislim, 20 puta je skuplja vjerojatno u Njujorku, ako ne i više. A ista je kafa, pa što je onda tamo skuplja? A isto je, znaš, to samo treba razumeti, ali doći do te spoznaje i shvatiti da je to okej, da to nije ništa loše, da tome nema ništa pogrešno, nije sad to, znaš, nikoga, kako ja kažem, niko tu nije opljačkan, ti ljudi koji se kreću na takvim mestima jednostavno žive u potpuno drugoj razmeri novca od ljudi koji se kreću na ovim drugim mestima. Vi ste toliko duboko ušli u tu ciljnu grupu da tačno znate sad i sa kojih lokacija, čak i ljudi koji imaju dosta novca, multimilioneri, što kažu, izvan budžeta ste. Da, čuveni gospodin Riddle. Ne, pa sad smo, mislim, jako je simpatičan primjer, jer evo upit smo dobili od gospodina Riddla, koji je vlasnik fabrike koja proizvodi vinske čaše, vjerojatno najbolje vinske čaše na svetu, koje se nalaze u svim najekskluzivnijim restoranima na svetu, sigurno i po Beogradu može da se nađe, piše Riddle na čaši i kontaktira za venčanje i mi pošaljemo najnormalniju ponudu, znači ništa što ne šaljemo inače, ništa mi sad tu nismo napumpavali ponudu jer je ne znam ko, i čovjek nam odgovori da smo u van budžeta. I mislim, mi umre od smeha, kako smo u van budžeta. Tako da smo onda samo, mislim, shvatili smo i to mnogo i ranije, naravno, nije nas to iznenadilo previše, ali to što ljudi imaju novca ne znači da će želeti da ga potroše na neku stvar i to što neki ljudi možda, što im je to zadnji novac, ne mora da znači da ga neće dati u stvari upravo na to, jer oni vide to kao investiciju, vide to kao, pogotovo, kažem, ako neko ima svoj brend, vidi venčanje bukvalno kao investiciju u svoj neki lični imidž, upucat će u to mnogo više para da bi dobio nešto što je faktički reklama, mislim, što je samo novi način da se reklamiraš. Nekada bi morao platiti TVC, koliko? Par stotina hiljada i da mu puštaju, ne znam, po par sekundi, a ovo je potpuno neki drugi način na koji se
oni reklamiraju. I sa kojeg lokacije dolaze vaši idealni klijenti? Uglavnom iz Amerike, a kada pričam o Americi, to je 90% njih je iz Njujorka, iz Evrope najviše iz Švajcarske i iz Nemačke, iz Minhena. To je nekako stvarno... Ženeva konkretno, da, švajcarski. Ženeva. Prethodnih par godina se pokazalo, posebno prethodne 2 i sada sledeća, da najveći broj klijenata koji nam šalje upite je odatle. Jednostavno ti ljudi su spremni, imaju novac koji su spremni da ulože u to, a ono što je super stvar sa Amerikancima je da pored toga što su spremni da daju dobar novac za dobar proizvod, su spremni i da se investiraju u to, da zajedno kreiramo sa njima sadržaj, da stvarno i mi dobijemo jako, jako kvalitetan sadržaj koji možemo da koristimo i za našu reklamu, jer su same fotografije prelepe, jer mladenci su svesni ponašanja svoga pred kamerom, kako da poziraju i mnogo je onda sa njima sve to lakše i možda su nam to omiljeni klijenti. A se sećate trenutka kad ste prvi put podigli cenu? Pa da, pa vidiš što je interesantno. Prvi put kad smo mi podigli cenu je bilo u stvari naša prva cena. Jer u tom trenutku niko u Srbiji praktično nije ni naplaćivao da slika venčanje, već se oslanja na to da će da proda slike gostima. Mi smo momentalno stavili cenu koja je bila, mislim reći, smešno, 500 eura. Jer smo mi sračunali da mi, ako uslikamo 20 venčanja za godinu dana, s tih 500 eura ćemo imati koliko? 10.000 eura, što kad podelimo, to nam je neka platica bila, je li tako? Mogli smo da preživimo od toga i to je nama bio cilj i nismo želeli u stvari da prodajemo te slike gostima, nismo želeli da provodimo vreme na venčanju jureći goste, da njima uvalimo fotku, nego smo želeli da možemo da posvetimo vreme i da stvarno tim klijentima, mladencima damo najbolji mogući rezultat. To nam je bila naša filozofija. Tako da smo mi prvu cenu koju smo mi stavili, momentalno je bio rizik, da li će uopšte ikada želiti to da plati, jer je to bilo van pameti tad nije plaćao fotograf, šta platiš? 80 eura video, fotografije, plate gosti i to ti je to. Tako da eto, to je bio prvi put kad smo podigli cenu, a onda svaki naredni smo negde gledali trudili smo se, to nam je bila politika jedno vreme, da dupliramo. Znači da svake godine gledamo da bude dupla. Jer nas je to vadilo nas iz te zone komfora, stalno smo morali da grizamo, stalno smo imali taj osjećaj velike odgovornosti da smo možda plaćeni više nego što mi u tom trenutku osjećamo negde onako u dubini da vredimo i onda smo se stalno davali mnogo više nego što bismo možda se davali, da smo se negde uljuljkali sa nekom cenom i gurali to. Kakav bi osjećaj prvi put kad ste, da kažem, tu išli duplo, šaljete ponudu? Pa to je bilo sve ili ništa, to je bio taj moment kad su nam roditelji rekli da neće da nas finansiraju. Znaš, to je bilo ono, ili će biti ovo ili neće biti uopšte. Znači, onda se vraćamo na faks i idemo dalje. Nema, tu nismo se mi osjećali nešto, ništa nam tu nije previše to značilo, razumiješ, to je bilo ono, ili će biti ili neće biti. Ali svaki put kad dižeš cenu imaš osjećaj, da li će me neko bukirati za ovo. Uvek je taj strah postojao u tebi, ali prvi put kada neko bukira, onda postane mnogo lakše, jer znaš, ako postoji jedna osoba, a mora postojati 10, ne možemo mi da uradimo 20, nebitno, ne možemo da uradimo 100 venčanja, nemamo ni kapacitet za to, tako da, ali je uvek bilo ono kao, sad ćemo pošaljemo, nemoj da gledaš, klikni send, samo otišlo je negde. Dovoljno da te jedan bukira, kad te jedan bukira, to ti je potvrda samo da, znači, neko vidi vrednost u tvom radu, idemo dalje. Je li isto bilo, ne znam, sa 1000 na 2 i posle sa 5 na 10 i... Isto, bukvalno. Znači, kad meni to stvarno je smešno, ali kad dižeš sa 1000 eura na 2000, ti kapiraš da ljudi koji plaćaju 2000 ne postoje. Znaš, i onda vidiš, onda dođeš na nekih, 5 cifara i onda shvatiš, kao, znaš, šta je meni bilo kad sam dizao na 2, pa nisam mogao da zamislim gde, ali šta je onda, ili imaš neko ko će da plati 6 cifara za to, znaš, a ima, postoje fotografi koji naplaćuju i po 6 cifara, tako da... Koliko naplaćuje najskuplji fotograf na svetu? Pa ono što smo čuli, sad koliko je to provjerena informacija, ali ono što smo čuli, to je što mi znamo, je oko 150-170.000 eura. Za 3 dana? Pa dobro, 3 dana, da, za taj jedan kao wedding weekend, znači to je petak, ta večer, rehearsal dinner, ne to zove, taka probna večera, subota venčanje, nedelja, neki taj... pa ta neka žurka, na primjer, ili branč koji naprave da se raziđu s gostima. Ta 3 dana, znači to je nekih 16 do 18 sati fotografisanja. I onda vidiš da ima klijenata i za to i da je moguće. Apsolutno. Pa samo treba doći u taj krug, treba ući u vakum. U taj vakum i izaći iz jedne realnosti ući u drugu, bukvalno. Znači, to su ljudi koji žive u istom ovom trenutku, samo negde drugde.
Mislim, fascinantno je, stvarno, znaš, neverovatno, ali to je tako. Tako da... Nama je stvarno se ta percepcija o tome koliko novca postoji menjala iz godine u godinu i kažem, ljudi danas mogu kod tebe da gledaju uspešne priče i da imaju gde da upijaju taj sadržaj. Mi nismo, kada smo počeli da se bavimo ovim, nismo imali uopšte ideju gde da gledamo tako nešto. Internet još uvek nije bio ovako razvijen kako je danas i sve što smo mogli da vidimo jeste upravo na tim venčanjima. Ti dođeš na neko venčanje u inostranstvu, da, gde, znači sad neko odjednom ima više para nego na onom prošlom venčanju, tu se sad piju neka druga pića, šta oni piju, šta oni rade, kako, čemu razgovaraju. Na mnogim tim venčanjima se sklapaju poslovi, neko pravi venčanje isto da bi okupio sve svoje kolege, ljude iz poslovnog života i da se sad tu radi networking. Pa onda dođeš na sledeće pa kao ovo prošlo je bilo ono smešno naspram ovoga i iznutra nam se menjala percepcija o tome koliko novca postoji i koliko su ljudi novca spremni da daju na bilo šta. Ne pričam samo na fotografiju. Mislim, ako dođe da peva Andrea Bocelli na venčanje i plaćanje 250.000 eura za to, pa šta misliš? Mislim, znaš, nemaš da plati fotografa 500, razumeš? Nelagodno mu je. Pa malo je glupo, znaš. Ako si pa platio... neće ni da te uzme, da mu daš, mislim, mi sa planerima koji rade, koji organizuju neka od najjačih venčanja na svetu, znači ti njima, ako pošalješ neku cenu koja je ispod cene ostalih suppliera, on neće ni da te šalje. Mislim, zato što, evo, razmisli da sada nekom daš da kupi, ko je navikao da kupuje luksuzne satove i da mu sada daš da kupi neki, fashion neki sat i da košta 500 evra, a ti mu kažeš ima isto sve, znači automatike, isto radi kao da li će ga kupiti, pitanje je. Verovatno neće jer je navikao da on treba da da tu sumu za taj sat. Tako je isto i sa drugim stvarima. Pa i to je taj takozvane to usidravanje cene, je li tako? Znači kad se usidriš na jednu cenu, na jednu mernu veličinu, onda sve ostalo meriš prema tome, je li tako? Ako si platio prostor gde ćeš se venčati par stotina hiljada, ako si platio pevača par stotina hiljada, ako si platio ovo par stotina hiljada, pa sad sve košta par stotina hiljada, moguće sada nešto košta 200 eura. Onda ćeš reći ovo nešto ne valja. Nešto ne nije, pa nije to u mom realmu. Ako mi neko poslao tu cenu, to nije dobro za mene. Da. Fascinantno je to da ste i vi iz male sredine, da ta sredina, rekli ste, niste toliko ni bili okruženi ljudima, pa da imate tu neku lošu percepciju, to je da spustite i kriterijume, već ste mogli prema tim situacijama koje ste i viđali u inostranstvu, bili direktno izloženi, da vidite da je sve to moguće. Jeste. Pa jeste. Ne samo to, a i kući smo. Mi smo se, ja kažem, upijali sadržaje sa svih strana, jer kao u Somboru smo, nemaš sa kim da razgovaraš o tim stvarima. Nema niko da, i da kažeš nekome to možda neće misliti da je zapravo to tako, da je istina. I onda smo se trovali podcastima, slušali sve moguće stvari, da zaista ubediš sebe kao da to je moguće, to stvarno postoji. Iako si vidio sa svojim očima to da još negde potvrdiš, jer tražiš potvrde sa svih strana da je to stvarno tako. Izvučet će možda sad kao da te onako besplatno reklamiram, ali stvarno i tvoj podcast nam je bio jedan od velikih katalizatora, isto da razumemo, jer opet je to sve dok ti to ne čuješ na srpskom. Znaš, ti čuješ to na engleskom, neko je to napravio, ali negde tamo i ne možeš da se jednostavno poistovetiš sa tim ljudima. Ti to razumeš da je to može i vidiš da on može, ali jednostavno ne možeš sebe da staviš u tu kožu. Tako da stvarno, bez šale, tvoj podcast nam je užasno puno značio da osvestimo da i kod nas i na našem govornom području postoje ljudi koji su pošteno i fair napravili neke lepe novce, neki lep biznis, neku lepu budućnost za sebe i za decu i tako dalje. Hvala. A koliko te neke stvari koje čuješ ili ti neko drugi kaže ne usvojiš dok ne osjetiš na svoje koži? Koliko puta vam se to dešavalo? Pa mnogo, jako je teško da ti to izvizualiziraš, to ti je, znaš, kao sad da bi neko dođe i kaže, znaš kako se čuje, ne znam šta. Pa čuje se, sad ću ja otprilike ti objasnim kako. Nema pojma, razumeš, možeš ti otprilike da znaš. Onako bruji, slično kao mešalica. Aj se, šta se ti to možda, znaš, ne možeš ti to da shvatiš dok ti to zapravo sam ne dođeš i vidiš svojim očima i osvestiš. Ja kažem, ja sam se šalio pre, znaš, volim da odem na ta venčanja gde su ti bogati ljudi, malo onako da se otrljam od njih, da mi pređe malo, znaš, ali stvarno je to, znaš, kad ti vidiš, jer hoćeš da, pazi, najbolji kontakt koji si imao, sa ljudima koji su, da kažem, neki uspešni biznismeni ili nešto tako, je da si ih možda nekad negde video kroz zatamljeno staklo u autu ili u nekom lobiju hotela. I to je najviše što si mogao da vidiš, da dođeš u dodir sa takvim ljudima. I onda kad ti
provedeš čitav dan sa nekim takvom osobom, pogotovo jedan tako intiman dan, venčanje, pa ti njega vidiš ujutru i kako on komunicira sa svojim prijateljima. I, znaš, mnogo naučiš to, onda vidiš u ljudima, pokušaš da razumeš i neke karakteristike koje svi ti ljudi imaju zajedničke. Vidiš, znaš, da... I šta je to? To mene pitaju često i baš je teško pitanje, pa da vidim da li možete. Šta ste to primetili? Pa, evo, primjer radi, mogu da kažem da sam u mnogim slučajevima se mnogo puta iznenadio koliko su ti ljudi onako agilni, spremni da sad, ili treba sad nešto, ustaće, skočiće, daj ovo, znaš, nema one tromosti, nema onog, valjda su navikli od konstantnog rada i od svega toga da nemaju tu to osjećanje da ako treba nešto se završi, ako je sad ima neki problem, sa venčanjima uvijek ima neki problem, uvijek je organizacija nešto, da se taj problem rešava, znači da taj problem nije problem i sad ćemo mi sednemo i čekamo i pričamo o problemu i komentarišemo kakav je to problem bio, nego je taj momentalan oporavak, znači rešen je problem i momentalan je oporavak od problema i nastavljaju dalje. Nastavljaju se zabavljaju, nastavljaju da uživaju u svom danu, neće sad pola večeri pričati o tome, kako su mi čaše bile, ne znam, prljave, nešto da nađem, nego će ono stvarno da momentalno reše i idu dalje. To su meni, na primjer, to dva onako ključne karakteristike tih ljudi koje sam tamo mogla da vidim. Meni isto, kao što kod nas se nekako smatra, znaš, ako je neko bogat i napravio nešto, taj odmah je zao. Odmah ima nešto loše u njemu. Mi smo upoznali toliko predivnih ljudi koji su, evo, na primjer, meni je to uvek ostalo, to je prvi put zaista kad smo bili u dodiru sa ljudima koji su mi ostavili možda jedan od najlepših utisaka. Slikali smo, nije čak bilo ni venčanje, nego proslava godišnjice braka, paru, oboje su na Forbesovoj listi 30 ispod 30, tad su imali možda 28 godina, 29. To je soba puna uspešnih ljudi ispod 30 godina, u Švedskoj je to bilo. Svi su toliko divni, toliko emotivni, otvoreni, oni se zaista vole, isto se smatra to kao, ako je neko da bogati ljudi se često venčavaju iz interesa i da tu nema ljubavi, znači to stvarno, evo mi nismo doživjeli. Zaista uglavnom su to predivni ljudi. Jel ostanete u kontaktu s njima? Uglavnom, mislim, ne nastavljamo sad, nemamo neko druženje, niti je nama cilj da mi sad to pravimo, da se mi družimo sa njima, ali ostanemo svakako, čestitamo im često godišnjice, ostavimo nekom... Na Instagramu se pratimo, pa onda oni dete mi dete, da li su se razvijeli, da li će biti nove salate. Da, to nam bitno, šalim se. Uglavnom je to neka neposredna komunikacija kasnije na Instagramu, ali sa svima zaista imamo baš lep odnos i dalje. Biznis raste i odjednom dešava se ona situacija sa koronom, nema proslava, sve se otkazuje. Kako ste to dočekali? Pa, prvo kao i svi, vjerovatno, smo ta totalna paranoja i strah šta ćemo sad i kako ćemo, jer u tom trenutku je tolika neizvesnost, ne znaš što će to da traje mesec dana, 2 meseca, 2 godine, ništa ne znaš, a ceo posao, sve ti zavisi od toga u stvari, jel tako da treba da putuješ i fotografišeš događaje na kojima se skuplja puno ljudi, znači sve kontra od onoga što je dozvoljeno. Tako da smo, naravno, u prvom periodu se malo onako isprepadali, prvih možda nedelju 2, i onda smo jednostavno razumeli da nema smisla, da sad, šta sad, neće biti, mislim, nema možda mi sad to ništa da promenimo, ajde da vidimo mi šta možemo mi sad tu da uradimo. I tada smo u stvari uvrstili, ako se ja dobro sećam, naviku ustajanja, pročeli smo onu knjigu Robina Sharme, Budim 5. I tvoj ceo svet. I tad smo uvrstili u to, rekli smo, ajmo ovo. Idemo nešto da nađemo, U stvari, nismo imali za šta da se uhvatimo u tom trenutku i onda smo se uhvatili za knjige. Bukvalno smo otvorili sve, imali smo vreme i kao daj da vidimo sve što smo čitali prethodnih godina i krenuli smo samo da vadimo jedna knjiga, druga knjiga, treća knjiga i kreće sve da se otvara nekako, kako nismo mogli da vidimo da će se otvoriti na taj način, ali kada se ti otvoriš prema nečemu, odmah ti se uzvrati i onda si ti uzeo Robin Sharmu. Jeste, i onda smo krenuli. Si forsirao, ustajemo u 5. Ustajemo u 5 i boga mi 2 meseca, svaki dan smo ustajali u 5. Ustajali smo u 5 i zašto? Zato što smo shvatili kod kuće smo, i ajde sad kad smo kod kuće i kad imamo priliku sad da budemo sa detetom, ajde da vidimo da mi uradimo posao pre nego što je on zapravo zainteresovan da se druži sa nama. I tamo je to bilo od 5, smo mi završavali negde do 9-10 ujutru, smo mi odrađivali sve što smo hteli, nismo imali nikakvog operativnog posla, već je to sve bio kreativan posao, znači to je sedemo, ujutru sprobujemo 5, sedemo za 100, ajde vidimo sad, šta ćemo, ajmo ovo, šta misliš o ovome, a kad bismo probali ovo, kad bismo uradili ovo, kad bismo, znači samo nabacujemo ideje, pišemo, kreiramo neki plan, nešto šta za sad za sledeće, šta kad završi korona, gde mi nastavljamo dalje odatle i šta ćemo da radimo dalje, tako da nam je praktično smo samo u stvari
prepoznali nešto što je bio ogromno ograničenje, smo samo pretopili u nešto što je bilo u stvari ogromna prednost, jer inače za takve stvari nemamo baš previše vremena, ni energije na kraju krajeva kada si non stop na putu, non stop radiš i ne stigneš da se baš baviš previše fokusom na taj napredak, već si non stop u nekoj operativi. Tako da nam je to bilo sjajno. U isto vreme, ono što se super desilo je da, pošto smo mi non stop zbog toga što smo stalno radili u inostranstvu, bili prebukirani i nismo mogli da prihvatamo poslove u Srbiji. I taman se tad lepo namestilo da smo mogli da prihvatimo to što su nas zvali u Srbiji, da uradimo, tako da smo nekako onda uspeli da pokrijemo te klijente. A u koroni je stvarno potreba za sadržajem buknula. Ja mislim da su svi fotografi koji nisu imali posla u koroni imali posla. Svi su krenuli na digital. Svi su se okrenuli na digital i jednostavno je bila ogromna potreba za produkcijom sadržaja. I nas je jedna marketing agencija kontaktirala. Prvo smo se nečekali da prihvatimo posao, da ne, i kao, ajde, šta ne, imamo onako slobodnog vremena, daj da odradimo to. I mi smo zaista sa njima nastavili saradnju i te godinu dana smo radili sa njima i tu smo se ponovo nekako promenili perspektivu jer smo shvatili, kao radimo za klijenta, šta je to što mi možemo da uradimo da klijent bude zadovoljan. Ne mi kao fotografi, jer mnogi fotografi pristupaju poslu, ovo je moja vizija, ja treba to da izguram. To možda izguraš za sebe, ali ako radiš za klijenta, onda trebaš da se fokusiraš na to kako da najbolje odgovoriš na njegove zahteve i sa tom agencijom smo zaista naučili kao da ako se okrenemo ka klijentu i da probamo to da implementiramo u wedding fotografiju kasnije, što smo i uradili, nam je zaista jako pomoglo u poslu, i u ovom poslu sada što radimo. Šta ste to konkretno implementirali iz tog agencijskog pristupa kod fotografisanja, venčanja i generalno tog biznisa? Jedna od najvažnijih stvari, možda onako savjeta koji smo dobili od jedne od čelnica te agencije, koju pozdravljamo ovim putem, Vesne, je bilo to da jako je dobro na to jednom rekla. Kaže, znaš, jako je važno da se mi ne dogovorimo šta mi mislimo da je nama lepo, nego da mi pokažemo jedni drugima šta je nama zapravo lepo i da mi onda razumemo o čemu mi pričamo. Jer često ljudi pričaju jedno i te isto, od neke dve totalno različite stvari i misle da pričaju o istoj stvari. Ili obratno, ili misle da pričaju o različitim stvarima, pričaju o istoj. Tako da nam je jedna od najvažnijih stvari bila tu da u stvari uđemo u to duboko razumevanje klijentovih potreba i da savladamo tehnike kako da mi te klijente zapravo razumemo, kako da mi dođemo do tih svih informacija koje su nam potrebne da bismo njih učinili zadovoljnima. Sada pitamo klijente da nam šalju slike, konkretno šta im se dopada. Bukvalno ulazimo u komunikaciju sa njima pre samog venčanja, da smo mi na samom venčanju potpuno spremni i znamo tačno šta kreiramo za kog klijenta, jer ne žele svi klijenti isto. A pre smo imali jednostavno pristup, mi dođemo na venčanje i sad šta se desi se. I ovako je satisfactory klijenta 100%, bukvalno su svi prezadovoljni sada, jer tačno znamo, napred smo se dogovorili, imamo fotografije, imamo spremne, bukvalno preprodukciju venčanja radimo celu sa njima da bismo došli potpuno spremni na venčanje. A koliko pre toga bilo stresno da vi odete sad na teren, ne znate šta ćete tamo zateći? A ja ne mogu da verujem da smo mi to uopšte radili. Ne, ozbiljno, znaš, ne mogu jer da verujem. Jer to nije na vama, da kažem, taj deo tamo mogu da zajebe ko hoće. Tako je, ali mene fascinira da smo mi uopšte tako dobar deo svoje karijere radili, da smo mi sedali u kola i znali imena klijenata i datum kada se venčavaju gde. Mi dođemo, dobro jutro i krenemo da radimo. Znači, to je bilo, ja ne mogu da verujem, znaš, ali to je toliko jedna jednostavna mala promena koja ti učini ogromnu razliku u poslu. Mislim, zvuči banalno, ali godinama nama to uopšte nije, jer tako jednostavno u celoj industriji se tako uglavnom radilo. Uglavnom su fotografi ima tamo negde zapisano kad treba da bude gde, on dođe, dobro jutro i krene da radi. Kao matičar. Pa, bukvalno. Samo što matičar ne može da zezne stvari, jer ima Duška Radovića, razumeš, da pročita i ćao. A ti moraš da iz svake situacije zvučiš neki maksimum. I još jedna stvar koju smo u koroni shvatili, implementirali, je da smo tada čitali knjigu, neku, ja mislim, Kupujem, prodajem, gde je on spomenuo Isaga Adižesa i on ima knjigu Životni ciklus. Idealni menadžer. Da. I onda smo gledali te videe na YouTube-u i shvatili da kako treba da raspodelimo posao unutar naše organizacije, jer smo do sada bili hoćeš ti odgovoriti na mail, ja ću odgovoriti na mail, ti slikaš ovo, ja slikam ko ovo radi, ne znamo ko to radi, pa to niko ne uradi. I onda smo bukvalno napravili strukturu, shvatili da je Danilo zadužen za
Za pare, ajde, reći. Za vođenje firme, tako ćemo da kažemo, da sam ja tu za produkciju, to je kreativni deo, a deo koji niko od nas dvoje nije volao da radi, a to je administracija, komunikacija sa klijentima, odgovaranje mailova, što nam je često trajalo i dan, dva da se odgovori, a u wedding industriji je to neki standard i što nije dobro. I onda smo zaposlili Anu, koja sada radi celu komunikaciju sa klijentima, sve što se tiče ofisa i mi garantujemo klijentima sada da će svaki odgovor biti u roku od 3 sata, što je nešto što svaki klijent do sada nam je rekao da mi ostavljamo, znači čak rade sa planerima koji su jedan od najboljih planera na svetu, oni se bave organizacijom, a da im mi ostavljamo utisak većeg profesionalizma jer smo uvek tu spremni da odgovorimo jer imamo sada osobu koja se bavi time, a to smo shvatili čitajući tu knjigu. O Bože, Biznis priče. Da se vratimo na biznis priče. Adižu se. Jeste. Da, tako da korona je bila nama jako dobra stvar koja nam se desila. Kako uspevate sad u tom biznisu gde ste vi lični brendovi, gde ljudi hoće vas, kako tu uspevate da neke dijelove delegirate, koji su to dijelove, rekli smo sad, odgovaranje na mailove, ta zakazivanja, a kad gledamo sad neku budućnost, kako planirate to da izdelegirate, da vi polako, bar iz tih dijelova gde možete, izađete? Delegiramo sada tu komunikaciju, delegiramo taj mailing i te neke administrativne poslove. Što se tiče kreativnih poslova, to je malo teže, pogotovo zato što kad imaš specifičan neki stil, ali evo, ubacujemo sada više fotografa u tim, pokušamo sada da gledamo da obučimo više fotografa da radi na način na koji mi radimo pristup venčanjima, jer nije samo pitanje, to su odlični fotografi s kojima mi radimo i trenutno, ali više je stvar toga da oni dobiju ista ta iskustva koje smo mi, o kojima smo sad govorili, da vide ta venčanja, da vide da se ne zamrznu pred takvim stvarima, da im to postane negde deo svakodnevice. Samo jedna digresija, sad smo bili na venčanju jednom, to kad si rekao da prihvate to zaista šta se dešava i poslednje venčanje na kom smo bili u Toskani, jedan čovek ovako stoji, ima jedno 65 godina i kaže meni, pa odakle ste vi? Ja kažem, iz Srbije. I oni su vas doveli ovde iz Srbije da vi slikate ovo. Ja rekao da. Pa vi inače slikate venčanja ovoga ranga? Kažem ja, pa da. Meni je ovo prvi put da vidim ovako nešto, a možda i poslednji. Samo kao da stvarno nije to nešto što je uobičajeno za nekoga da doživi tako nešto i zato Jeste, pa naročito kad ti sad treba u tome, ajde njemu lako on sedi i gleda, razumeš, upija, ali ti treba sad da radiš i da znaš kako da znaš i da se krećeš i kako da budeš što manje primetan, da što manje smetaš, a u isto vreme da si tu sve, da se zabeleži. Tako da to nam je jedna stvar na kojoj radimo trenutno i druga stvar, imamo jednog momka s kojim planiramo da nam pomogne oko obrade, ali ono što malo više možda se sada fokusiramo je da vidimo da li će AI moći da nam pomogne oko obrade, zato što postoje softveri koji sada onako dosta lepo mogu da dovedu, bar do nekog, ne mogu naravno da urade taj finish, taj idealan proizvod, ali recimo 70% posla što se tiče obrade mogu da urade. A to nam uzima užasno puno vremena, naročito je nezgodno u toku sezona i to bi nam ubrzalo. Zapravo nije samo pitanje koliko vremena se posvećuje, nego da bismo ubrzali tu obradu, da bismo klijentu dostavili ranije završenu galeriju. U startu ste nudili foto, video, pa ste vremeno izbacivali to i miksovali i to je direktno vezano za onu cenu koju smo provlačili. Ako možete taj primjer da mi navedete. Pa, pošto, kažem, prvo smo počeli fotografiju i video. I onda smo radili jedno vreme tako, ali ja sam s tim videom uvijek bio u borbi. Ja sam to radio lepo, ali... Ti nosio kameru. Ma ja sam snimao, da, ali nije mi to bilo... Jednom trenutku sam čak i ja. Jednom trenutku je Sharon preuzela, nešto smo se mi tu borili s tim videom, nikad nam to nije zapravo nešto leglo, nikad nisam u stvari osjećao to da uživam u tome, ali smo ga radili i nekako je pratio uvek, kvalitet videa uvek pratio kvalitet fotografija i gledali smo da to nudimo kao jedan proizvod, fotografiju i video. I pošto smo tako radili oba, mogli smo da naplatimo, ajde da kažem, bar 50% više, nego, ali opet nije duplo, nego da smo radili, da je radio neko drugi video, a mi samo fotografiju. Tako da je nama to omogućilo da budemo, da kažem, s polja gledano skuplji. I onda smo, recimo, guramo 2 godine video, pa 1 godine izbacimo, a ostavimo istu cenu i na taj način smo dizali cenu fotografije. A onda sledeće godine, pošto imaš sad klijenta od prošle godine koji te preporuče i tako dalje, oni vide, aha, ti si sad naplaćivao ovoliko, dođu sa sledeće godine i iznenade se, jer ne znam, opet 50% skuplje, ali sad je i video. I onda smo išli tako, 1, 2, 3 puta smo mogli da napravimo taj skok, malo značajniji cene sa videom i onda posljednji put kad smo izbacili video je bilo, pa eto tako, neposredno, taman tokom korone.
i više ga nećemo ubacivati. To će biti to. Taj Sada video ste idemo na posle nešto drugo. iskoristili za YouTube kanal? Za YouTube kanal trenutno sad koristimo za kurseve koje snimamo online. Sad nam je tema da, onako možda najinteresantniji projekat trenutno na kom radimo je u stvari ta edukacija i Danilo Sharon Academy, odnosno Danilo Sharon Akademija. To je mesto koje želimo da izgradimo da bude online, gde će moći drugi fotografi venčanja da uče od nas, da uče iz naših primjera i da jednostavno to bude mesto na koje mogu da dođu, onako dobijaju porcije znanja koje su im potrebne u tom trenutku. A ciljna grupa su usko fotografi venčanja? Isključivo fotografi venčanja, tako je. Kako ste tu birali sad teme koje ćete obrađivati? Neće to biti sad dajemo celo venčanje, već ste uzeli neke baš specifične stvari po kojima ste poznati i to ste obrađivali? Tako je. Pa prvo je nama ideja bila da mi napravimo jedan kao veliki sveopšti masterclass, znači prezentaciju našeg rada koji bi bio neki onako veoma high ticket sale i da to bude u stvari naš proizvod, edukativni proizvod. Međutim, onda kako smo išli po raznim konferencijama i pričali i predavali, onda smo malo intervjuisali, u stvari bili smo zainteresovani da vidimo šta ljudi žele, u stvari šta ljudi zapravo očekuju da nauče od nas. Jer je dosta puta smo išli, uglavnom su ta predavanja na konferencijama bila vezana za biznis, za mindset i takve neke stvari. I onda završimo i onda nas ljudi pitaju neke opšte stvari tipa kako obrađujete slike, kako vi, ne znam, koristite blici i tako dalje. Onda smo shvatili da zapravo ljude možda mnogo više interesuje od nas da nauče te praktične stvari nego ono što smo mi zapravo mislili da njima treba. Mi smo hteli njima da damo nešto što mi mislimo njima treba, zapravo oni traže nešto skroz drugo. Tako da smo shvatili, jedna onako glavna sad trenutna tema je bila taj flash kurs, odnosno kurs kako da koristiš blic kreativno na dan venčanja i da ga koristiš, da to nisu studijski uslovi, moraš da znaš kako da se krećeš sa njim, kako da ga podešavaš u datom trenutku, kako da ga pozicioniraš i tako dalje, da bi dobio neke različite izglede i po tome smo se mi negde izdvojili kao ne samo, mislim, ne kod nas, nego u celom svetu, jednostavno smo jedni od pionira tog načina korišćenja blica. Tako da mi je to sad prvi kurs koji smo izbacili nedavno. Dalje ćemo ići naravno i sa kursovima obradi fotografije, a sigurno će biti kurseva i u biznisu i tako dalje, ali mislim da morali smo da napravimo nešto što će biti praktično, nešto što je merljivo, to je bilo u stvari. Znaš, ti kada daš nekom kursu o mindsetu ili biznisu, kako će on to da izmeri? Da li on sad to uspeo ili nije uspeo? A ovo je bilo ono, daj da damo kurs o blicu, nešto što čovjek može da uzme i kaže ovo mi je bila fotografija pre kursa, ovo mi je bila fotografija posle kursa, vrlo je jasan napredak, vrlo jasno da sam ja od ovih ljudi dobio neku vrednost, sada im verujem i želim da učim dalje od njih, pa ću verovatno onda i ono što mi kažu kasnije zapravo da probam da uvrstim u svoj posao, a ne samo da pogledam i nastavim dalje. I ciljna grupa su generalno ceo svet, je li tako? Apsolutno, pa da. Zato smo i radili i mislim da je to je još jedna od ogromnih stvari u koroni koja nam se otvorila. Ljudi su prešli mnogo na online edukaciju, jer mi, na primjer, nikada ranije nismo bili fokusirani toliko ni na fotografe, ni na to da impresioniramo na neki način fotografe, ni da privučemo fotografe da nas prate, jer smo shvatili da nama jedini klijenti su naši klijenti, mladenci. Međutim, konkurencija prati. Da, tako da, međutim, kako je krenuo je to, taj online i shvatili smo da je to okej, to je sad način da mi skaliramo to, jer nismo želeli da držimo workshope uživo, da držimo radionice po 2 dana, 3 dana sa 20-30 fotografa, putujemo, još to sad samo proširujemo ono što nas već trenutno muči, a to je da non stop moramo negde da smo na putu i da radimo fizički taj posao, već ajde da vidimo kako bismo mogli da naš biznis u stvari usmerimo u pravcu da je to nešto što može, što kaže, da se prodaje dok spavamo. Sad kad gledamo marketing i većina se pita kako dolazite do tih klijenata, kako vas pozove neko sad ko pravi svadbu u Južnoj Africi, Dominikana, je to vaš Instagram, ok, spomenuli smo deo planera, obradit ćemo njih, ali generalno šta mi je najjači marketing kanal, je to Instagram? Sharon mi je najveći marketing kanal. Da, Instagram. Mislim, ja Instagram koristim toliko nekako intuitivno, uopšte nikad nisam gledala nešto sad na koji način treba da se reklamiramo, išla na kurseve i to, nego jednostavno volim da se bavim time, što kaže Danilo, Instagram je Katarina Sharon, tako se zapravo zovem, Katarinin hobi. I jeste, stvarno, ja sam to nekako krenula da kačim i prirodno su klijenti krenuli da dolazi i sad je to onako lepo se zavrtelo i veliki neki profili koji se repostuju druge fotografe venčanja, prate nas i to se uvek deli dalje. Jednostavno,
postoje dodatno samo portali i blogovi na koje vi možete da submitujete, to jest pošaljete svoje venčanje, pa oni ako vas objave opet će da ide na Instagram njihov, na njihove te blogove i to je neki prirodni put koji ja pratim bez ikakvog nekog preteranog razmišljanja, što možda treba da se promeni. Da, nismo nikad forsirali u stvari taj Instagram, nekako smo I sve je, nikad nismo platili reklamu na Instagramu, nikad, ni na Faceu, ni Instagramu za naš posao. Jednom kada smo pravili kurs u Srbiji, ali kurs u Srbiji, tada smo platili, bili na Faceu reklamu, ali Instagram nikad ništa, sve, znači, potpuno organik i jako lepo ide. Ljudi iz cijelog sveta to vide. Ljudi iz cijelog sveta prate. I šta vam pišu na Instagramu, htjeli bismo da bukiramo ili kako to? Samo sam sad htjela da kažem isto jedna stvar koju smo shvatili, koja je promenila tu malo igricu što se tiče Instagrama, je da mnogi fotografi venčanja su kačili, pa i mi, fotografije koje se nama sviđaju. Kao neka lepa fotografija sa venčanja, mladenci, super, okačimo mi to, ne desi se ništa. I onda smo opet shvatili da pogledamo iz perspektive klijenta, ko su naši klijenti. Nama klijent jeste mlada, ali ona kad se venča, onda nama više nije klijent. Kako bismo mi mogli ljude koji se ne venčavaju i oni koji su se već venčali da zainteresujemo, da prate naš Instagram profil i da im bude jednostavno to interesantno i lepo da gledaju. I onda smo, pošto su stvarno drugačije fotografije naše venčanja od ostalih, jer kombinujemo modnu fotografiju i fotografiju venčanja, to je ono što je zapravo poenta celog našeg rada, smo počeli da delimo fotografije koje izgledaju kao sama po sebi fotografija je dobra. Na mnogim tim fotografijama nema ni mladenaca. To je možda fotografija prstenja ili nekog parfema, kao mrtva priroda, nešto, nebitno šta je, ali da je jako zanimljiva fotografija koja je šerabilna i koju će da lajkuju i želeće da prati ljude koji nemaju veze sa venčanjima. I mislim da je to kada smo shvatili, isto jedna od stvari koja je promenila dosta u našem poslu. A da, što se tiče toga kako nam šalju, uglavnom nam šalju poruke, ali najviše i dalje ljudi preko web sajta nam šalju upite jer ih tamo šaljemo i sa Instagrama. Ali apropo toga što si rekla sad u stvari, point je u stvari da kad smo prestali mi da se trudimo da pravimo od Instagrama svoju reklamu, već kad smo zapravo počeli da delimo sadržaj koji ti ljudi koji nas prate će pronaći korisnim. Tada je u stvari se desio naš najveći rast. Jer sve dok smo kao i većina fotografa venčanja kačili rad svoj, kao evo opet naša fotografija venčanja, evo opet mi nešto slikali, naravno da nikog nije interesovalo previše, ali kad smo počeli da u stvari inspirišemo ljude, dajemo im ideju, dajemo im nešto što ih čini da se osjećaju bolje taj dan što su to videli, onda su počeli da nas prate ljudi i nastavljaju da nas prate ljudi. Znaš, mlada, jer to je veliki izazov u našem poslu, je što ti treba da dođeš do klijenta koji je spreman da izdvoji ogroman novac, ali nikada pre se nije interesovao za tvoju industriju i nikada posle se neće interesovati za tvoju industriju. Sad ti treba u tom jako kratkom periodu nekako ti njemu da se pojaviš. Gde da mu se pojaviš i kako. Znaš, i onda ono što nam se pokazalo kao najbolji put je da mu se pojaviš mnogo pre nego što ga interesuješ. Zapravo, dok još ima fantazija. Da, mnogi mlade su bukvalno nas pratile pre nego što su našle momka, to je muža posle. I kada nam šalju poruku kao ja kad sam vas videla, ja sam znala da je to, samo, ili nam pošalju, ja znam da mi vi fotkate venčanje, samo još da se udam, da nađem. I onda stigne sledeća poruka. Ko će da financira? Ali bez nezanosti, još imaš kad imaš ono poruku i sad prošla poruka je bila ta, sledeća poruka je 4 godine kasnije, pa evo me. Evo mene, znaš. Tako da super je stvarno to. Super je ispalo kao strategija, ali zapravo i da kažem na neki način, mislim da negde kad daješ tu vrednost ljudima, kad onako ne ideš na to, sad ću ja ovo pa ću ono, nego pustiš ono da se radi kako treba i da radiš to na način da zaista pomožeš ljudima, da će to onda najbolje u stvari vrati kroz rezultate. A kako dolazite u kontakt sa planerima? Ili kako oni vas kontaktiraju? Vidiš, to je jako interesantno isto. Apropo one priče što smo s početka, kad smo demistifikovali cene i koliko ljudi su spremni da izdvoje za takve stvari, kada je neko spreman da izdvoji taj novac za to, tako nešto, mislim da ono što zapravo, što nismo spomenuli, je zapravo šta je ključno u svemu tome. Šta ti ljudi plaćaju je poverenje. Odnosno, sigurnost da će to što će oni da dobiju biti baš onako kako treba da bude. Da neće te slike završiti u novinama, da neće te slike da budu tamo ili ovamo, da nećeš doći kao neke dileje ili šta god, da jednostavno oni su spremni da plate i 10-15 puta više nešto što bi inače znaju koliko košta, ali su spremni da plate to da bi smanjili, odnosno minimizovali rizik od bilo čega da krene naopako. Tako da, kada su onda planeri u pitanju,
njima je opet to suština. Njima je suština da nađu saradnike, odnosno da preporučuju fotografe, ne uslovno koji najbolje rade, koji imaju najlepše fotografije, nego upravo te za koje oni mogu da garantuju da neće zeznuti stvar. I onda je jako teško doći u stvari do tih planera i koliko god se ti trudio i pisao njima, pošto oni su ti praktično izvor tih najboljih venčanja, koliko god se ti trudio njima, pisao poruke, molio ih, pitao ako umiješ šta god, većinom neće ako nisi nikada radio sa njima. I kako sad da radiš sa njima, kao šta je starije, koliko ili jaje. Onda smo mi uspeli praktično da uđemo nekako na zadnja vrata tim Instagramom u stvari, jer smo imali mlade koje su nas zapazile na Instagramu, a kojima su organizovali upravo ti planeri s kojima smo mi hteli da radimo venčanje i onda su one rekle planeru hoću da radim sa njima. I to nam je omogućilo da prvi put uđemo sa planerom, drugi put, treći put, peti put i da u stvari onda ostvarimo to da pokažemo zapravo da vredi da nas preporučuju i onda nam se dešavalo da bukvalno na samom venčanju dok fotografišemo planerka priđe, hej, ste slobodni taj datum, idem sledeći. Znaš, to kad uđeš u to kolo, to je onda fenomenalno, ali ući u to je put. I najjača destinacija danas, kad pogledamo i koliko tamo raditi, je Italija. Zašto baš ona? Italija je zajedno sa Francuskom, ali ja mislim da možda čak i Italija trenutno najjače tržište kada je u pitanju Evropa za venčanje, zato što Amerikanci dolaze na taj wedding turizam, kako mi to zovemo, u Italiju. Jednostavno za ne mnogo nižu cifru, ali za malo nižu cifru od onoga što bi organizovali u Americi. Oni ovde dobiju potpuno jedno iskustvo koje je fenomenalno za sve njih. Dovuku 100-150 ljudi, svojih prijatelja u Italiju i tamo kreće onda za njih jedan sadržaj koji uglavnom traje po nedelju dana, obilaze sve lokacije zajedno, mislim uživaju. La Dolce Vita, žive prodaju im Dolce Vita život, Italijani i zaista je to nešto što je trend trenutno jako velik u svetu i jako dobar market pre svega i zato smo se mi fokusirali na to. Tržište. Pa šalim se malo. A kad sad, na primjer, rekli smo da je to ima dosta, na primjer, planeri, ako prave istu lokaciju na isti već razređen šablon i vi dolazite ponovo da fotografišete drugo venčanje na istoj lokaciji, sve isto, kako sad vi tu nešto drugačije da napravite ako imate program koji je isti kao i prošli put? Da, pa dobro, ne bude to baš identično, znaš, nije to sad baš da oni kopiraju jedno drugo venčanje, više to gledaš onako idejno je ista priča, idejno će sad oni ako su došli na jezero Como, da odu, da urade, ne znam, da idu na jedno mesto ovamo, pa idu u Vožnicu brodićem, pa će ovo, pa će ono, pa će, znaš, nekako vidiš neki šablon da oni tu imaju, samo menjaju malo dekoraciju, menjaju to kako će to sve da onako sve uopšte izgleda. Nama se iskreno nekako mi osjećamo da nam to ubija kreativnost, onda nismo želeli da se nigde lokalizujemo, iako je to put koji mnogi fotografi biraju jer malo održivije da možeš da radiš na jedno mesto, čak mnogi dođu, rentiraju stan, recimo, ne znam, u Firenci i onda tamo samo rade Como. Nama to baš nikako ne odgovara, osjećamo da se onako opet usedimo u svemu tome i da nekako izgubimo taj svoj neki kreativni potpis, tako da smo mi odlučili da u stvari da radimo sa što više različitih planera, da se ne fokusiramo na jednu lokaciju, nego da se fokusiramo na različite lokacije i da probamo da što više diverzifikujemo taj naš portfolio i da to onda bude nešto što nas konstantno stvari inspiriše i što nas izvodi iz poznatog. Jer mislim da, bar nama, kada dođeš na nešto potpuno nepoznato, nešto novo, otvore ti se širom oči i tu stvari stvaraš najbolje rade, najlepše fotografije. Sad, eto, to je... Dosta putujete, kako ste uspeli da uklopite i porodicu, decu, sa putovanjima i tim stilom života? Hvala roditeljima. Odlučili smo da živimo u Somboru upravo zbog toga, zato što imamo jako veliku pomoć porodice i hvala im na tome. Inače bismo morali vjerovatno da biramo između porodice i posla, da nemamo njihovu podršku. Pozdrav za porodicu. Da, naše mame su fanovi. Tako da, zahvaljujući njima je to moguće. Prošle godine, na primjer, mi imamo jednog sina koji ima 7,5 godina i drugi koji ima 1,5 dana. Prošle godine smo na sva putovanja, znači naš sin je imao ili ispeko zanat? Mali, od 1,5 dana je imao 30 letova avionom, ako ne i više prošle godine, u prvi godinu dana života. Znači, vodili smo ga svuda jer sam ja dojila, to je moja mama išla na venčanja sa nama, ona bude sa strane sa njim, ja onda napravim pauzu, trčim, dojim ga, vraćam se nazad, to je baš bilo heavy, ali izgurali smo.
Tako da balansiramo to nekako uz pomoć svih njih, uz pomoć jednog velikog plemena koje nam pomaže i dobro je za sada. Niko se ne buni. Pozdrav za porodicu još jednom. Da. Apsolutno, veliki. Šta biste sad drugačije uradili kad pogledamo ovaj karijerni put? Šta biste sad drugačije da imate savete, da imate ovo znanje? Ništa. Pa ništa. Ja isto ne bih ništa drugačije radila. Ne biste upisivali fakultet, a? Ma ne, i to, pa sve. Pa znaš kako, sve ovo što smo, mislim da bilo što da smo izbacili, ne bi nešto bili ne bi valjalo. sada ovde. Znaš, sad, sigurno da bismo, i mislim da nigde ne žurimo. Imamo vremena, krenuli smo mladi. Dobro je Lagano, možda da smo skupljamo izgubili iskustva. na fakultet više godina, Pa ne bi valjalo. kao verovatno bismo to izbacili, ali ovako smo shvatili vrlo brzo. Kažem, nije ni prvi semestar prošao, mi smo već bili u fazonu, ne, to nije to, idemo dalje. Generalno mi u stvari mislim da to nam je jedan od možda najvažnijih naših osobina koju smo uspeli da steknemo je to da isečemo momentalno ono što ne ide. Znači krenemo nešto, vidimo, ne, dalje. Uopšte se ne trudimo previše da... Daj neki primjer, šta ste tako sekli? Evo, fakultet, na primjer, ajde da kažem, sad isto taj video koji smo se borili neko vreme, jeste da se duže smo se borili, ali je bilo Nije bilo razmišljanja sa da li će analiziranje previše, dubioze. Nećemo, ne osjećamo da je to, idemo dalje, idemo na sledeći korak i nekako kroz to shvatiš da možeš zapravo sam da kreiraš neki svoj put, da ne moraš baš ti da gledaš previše. Znaš, jedna od najvažnijih stvari koju, eto, možda to bih da kažem promenio, ali ne bih ni promenio, nego možda bi samo skratio vreme koliko smo dugo gledali druge fotografe šta rade industriju oko nas. Jer kada gledaš šta rade ljudi koji rade isti posao kao ti i ugledaš se na njih, mislim šta je najviše što možda postigneš, najviše pola od njihovog. Znaš, teško da ćeš nešto daleko od toga. Onda kad smo prestali da se fokusiramo na drugi fotografe venčanja, počeli da tražimo inspiraciju na nekim drugim mestima, u drugim poslovima. A koje su to druga mesta? Gde nalazite tu inspiraciju? Svugde. Knjige, najviše knjige, ja mislim, definitivno. Pa knjige, generalno, neki ja ne znam, vidi, hoteli, restorani, znači generalno druge delatnosti gde je usluga, na primjer, ključna. Znaš, uđemo u hotel sa 5 zvezdica i gledam kako se oni ponašaju prema klijentima. I tu učiš da ne ideš svaki 10 minuta zapališ cigaretu i praviš pauzu i pljuješ klijenta što te sad smara da slikaš još ovo, nego shvatiš u stvari da treba da uvijek imaš određen način na koji komuniciraš, da imaš da pronađeš neki svoj glas kojim ćeš da komuniciraš, u smislu glas komunikacije brenda. Glupo zvuči kad prevedem na srpski direktno, ali kao voice taj u stvari, komunikacije koji se prenosi sa sajta na komunikaciju na dan venčanja, da, na primjer, nećeš ući kod mlade u sobu kada počinje pripreme sa rancem na leđima, oznojan i ne znam šta, nego ćeš ostaviti stvari ispred, malo doći sebi, sabrati se, doći do nje, ako ona sedi, malo se spustiti, rukovati se, nećeš biti evo mene, ja došao kao šerif. Znaš, to su neke stvari koje se ne podrazumaju. Ko te to uči? Gde da naučiš to? U školi? Gde možeš to da naučiš, razumiješ? I onda to su stvari koje smo kupili u stvari u drugim biznisima, na drugim mestima koje se bave uslužnom delatnošću. Ja kažem, možda smo više učili o našem poslu u hotelima i Michelinovim restoranima nego u drugih fotografa. Mi smo čak išli namenski pošto smo shvatili ko nam je klijent, kada smo napravili tu sliku našeg savršenog klijenta, gde kupuje, šta radi, gde jede, gde spava i išli smo u luksuzne radnje da vidimo kako se ponašaju radnici prema nama u luksuznim radnjama, šta rade, na koji način ti prilaze, kad ti uzimaju kontakt, kad ti daju svoj kontakt, koliko su ti uslužni ako ih posle pitaš nešto. I sve smo to Idemo u Cartier da kupimo burme. To je jedna od stvari koje će mnogi naši mladnici. Mnogi naši mladnici nose Cartier burme. Pa idemo mi u Cartier da vidimo kako to izgleda. Jer da vidimo da prenesemo kako se oni osjećaju u Cartieru na naš posao, što ne bismo, mislim, možemo, znaš, mala smo firma, agilni smo, možemo to da uradimo danas, da promenimo momentalno pristup, na primjer, u tom smislu. I onda idemo redom i tako smo gledali da napravimo to da bude mnogo bliže onome na šta su oni navikli. Jeste imali neke skupe greške na kojima ste učili? Skupe ili neke neuspehe? Skupe ne, stvarno. Mislim, generalno ovaj posao je fenomenalan, što je stvarno, znaš, da kreneš u njega, da uđeš u ovaj posao, šta ti treba, fotoaparat i laptop. Jako je jeftino. I da dodaš foto na Instagram. I to je to. To je glavno. Tako je, professional. Destination wedding photography. Pa ne, ali hoću kažem, nije ovaj posao, operativno nije skup. Ono što je najviše zahteva je u stvari vreme,
zahteva energiju, zahteva posvećenost, to su ključne stvari koje ovaj posao. I kako ti da se izdvojiš, čim je ulazna barijera niska, ima mnogo konkurencije, mnogo ljudi ulazi svakog dana i sad kako neko ko sada uđe da nađe neki svoj stil i da se izdvoji? Danas? Da, rekao si da se ne prati konkurencije, da ste tu napravili veliki pomak kada ste prestali da pratite konkurenciju, ali šta još treba da se odradi? Je li to onaj stav, sad će mene neko da angažuje ili... Pa ako mi pitaš kao za savjet koji bi dao nekom drugom fotografu venčanja, rekao bih, kažem, pre svega da taj prva i osnovna stvar da razumeš da ako prodaješ svoje vreme, se trudiš da ga prodaješ za što više novca. Što znači da jedini logičan, pravilan put u ovom poslu ili da ideš u pravcu izuzetno luksuznih venčanja, ili da ideš u pravcu širenja studija da drugi rade za tebe. Mislim, nema trećeg. Znači, nema smisla jednostavno, nema smisla tešiti se idejom o tome da je okej praviti neku platicu od ovog posla, jer ovaj posao, tog dana kad prestaneš da fotografišeš, zaustavljaju se sva primanja. I mislim da je užasno važno razumeti to, mislim da je užasno važno razumeti da ako se razboliš, ako ti nešto fali, šta god je to je ozbiljan deo tvojih prihoda koji će ti otići u slučaju da ne odeš na primjer na jedno venčanje. Znaš, moraš da razmišljati o tome kako da od ovog posla napraviš zapravo održiv biznis, a ne nešto što je zažmurit ću na jedno oko, radit ću pa ćemo da vidimo dokle traje. I generalno mislim da je užasno važno to, kažem, shvatiti da ako pristupaš, ako si ušao u ovaj posao, da uđeš u njega isto kao što bi ušao u neki mnogo ozbiljniji, da kažem, na izgled ozbiljniji posao. Jer ako to uradiš, i od ovoga možda napraviš ozbiljni biznis. Mislim, imam primjera. Znaš, ja kažem, banalno je wedding fotografija, o čemu mi pričamo, fotografisanje venčanja. Znaš, to je toliko jedan mali aspekt nekog ogromnog globalnog tržišta na kom postoji milijarde različitih poziva i zanimanja. I ako u ovome možeš da napraviš nešto što je ozbiljno, perspektivno i interesantno, samo time što ćeš promeniti svoj način, svoje gledište na taj posao, šta možeš da uradiš u drugim zanimanjima. Uključujući frizere, uključujući, mislim, restorane, kafiće, šta god, taksi, šta god da radiš. Opet bih se vratio na onu ciljnu grupu koju provlačimo kroz ceo razgovor. Vi danas nemate klijente u Srbiji zato što ne mogu da nema ljudi koji bi to platili. Pa da, nema smisla. A iste su cene inostranstvo i Srbija. Pa u jednom trenutku, to je za pre 2 godine, u stvari smo mi imali jednu cenu za Srbiju i drugu za inostranstvo, ali smo onda shvatili da moja subota i jedan vikend koji ja dam ovde je isto što je tamo, to je samo moja dobra volja da ja sada snizim svoju cenu, a mogu da je prodam u inostranstvu. I jednostavno, mislim, logičan je bio korak da onda bude ista cena za sve i više nema smisla da ovde nudimo. To u ostalom nije nam ni cilj da radimo venčanje u Srbiji, a nama je svako venčanje, a ograničeni smo brojem venčanja, marketing materijal i želimo da taj marketing materijal bude iz nekih vila i dvorčeva u Francuskoj koje možemo da iskoristimo kasnije za sebe. Iz Srbije ne možemo jer se ne reklamiramo time. Samo da pojasnim zato što klijenti koji gledaju te slike često, to mislim da isto jako važna stvar, poruku za fotografe, često klijenti ne vide kakva je fotografija nego šta je na fotografiji. Mislim da je to isto jedna od najvažnijih lekcija koje smo naučili kao fotografi, da nije toliko važno ni kakvu si fotografiju napravio nego šta je na njoj. Jer to je ono čime će se taj klijent poistovetiti. To je ono čime ćeš ga zainteresovati. Pa, da. Jel šaljete sad ponude kad vam traže neko iz Srbije? Pa pošaljemo ili uglavnom, kažem, dosta smo i bukirani napred, onda nismo ništa ni previše slobodni ili nas se ne uklapa, onda uglavnom, ako je nešto, vidimo da je komplikacija, onda lakše da kažemo da smo zauzeti nego da ulazimo sad u neku priču oko toga, jer kad znamo da neće ići, mislim, nema smisla, jer mi sami sebe ne bismo blokirali. Nije to ušte ništa, kažem, nadobudno s naše strane. Jednostavno, naša ponuda nije prilagođena za ovo tržište. Kao što nema salon da se kupi, ne znam, Lamborghini, tako nema ni nas. Pa razumeš, nema kupaca, nije to tržište. Biće kad skoči standard. I onda ćemo mi da otvorimo studiju. Tigar kad skoči. Zanima me još jedna stvar, a to je vezana za časopise. Pričamo sad o fotografiji, modi, sad koliko znači kada se objavi neki eminentni časopis tipa Vogue, pričam u biznis smislu, koliko vama to znači?
kad izmerite na To je kraju. baš zanimljivo, da, juče smo pričali o tome, da kada nisi objavljivan u tim magazinima, onda imaš ono jako veliku želju i ti stvaraš neku sliku da će to da ti promeni karijeru. I onda se to desi i sutradan je isto kao što je bilo juče. Ništa se nije promenilo. Promeni se samo u smislu da klijent koji gleda kasnije da te bukira, to ti daje kredibilitet koji će da ti može da pomogne tom klijentu pre da te bukira, ali konkretno da mi, zato što je neko otišao i na Vogu video, u Vogue magazinu video nas i da je rekao, sad ću da ga uzmem zbog toga, ne. Ne, ali da je nas je našao i video da smo bili u Vogue magazinu, u tom smislu da. Sigurno da pogura malo tu odluku. Mislim, naravno. Pa to je social proof, dokaz da... A je li dokaz više drugim fotografima ili sad i klijentima? Klijentima pre svega. Klijentima pre svega, jer oni, kažem, su van tog posla, van te priče i njima da vide fotografa koji je bio objavljen u Vogu, znači sigurno da je taj fotograf nešto značajno napravio, jel tako? Nisu nikad, znaš, to nije nešto, opet kažem, nama klijent dolazi prvi put i poslednji put. I onda u tom trenutku kada dođe, to je jedini utisak koji možda ostaviš. Kako da objasnim ja, kako da klijentu pokažemo da smo mi sad nešto bolji ili drugačiji od ostalih, osim, kažem, ne oslanjajući se na to da oni se razumeju u kvalitet sam fotografije. Znači, ajde da stavimo skroz sa strane da kažemo, nijedan klijent ne razume što znači lepša ili manje lepa fotografija. Mislim što je opet sasvim normalna stvar. Ja kad slušaš pesmu, čuješ reč, da te dirne ili te ne dirne, ali nemaš ti pojma produkciju te pesme, je li tu sad neko radio ovakvom programu ili onom programu, je li to sad nešto kompleksno ili nije, je li tako? Mislim, da nađeš da ti je zanimljivo ili ne. Isto je tako, ja mislim, i sa fotografijom. A onda, kada, znaš, ali ako je taj muzičar sa tom pesmom napunio arenu ili napunio, ne znam, kako se zove, Carnegie Hall, znači da je to nešto što vredi pogledati. Pa i kako mi se ne sviđa, ali... Gdje vidite sebe za par godina? Ili planirate nešto? Pa, da. 2, 5, koliko godina planirate unapred? Da, ne... Ili onako vizualizaciju, gdje vidite? Više kao neki samo kao sledeći korak. Nemamo baš kao neki taj konkretan plan, ja bih rekao. Definitivno mnogo više posvećenosti edukaciji, definitivno mnogo manje konkretno fotografisanje venčanja u smislu broja venčanja i već bolji fokus i još kvalitetniji i ozbiljniji pristup. I veće cene. Pa naravno, u skladu sa tim, ali generalno malo imamo ideju da opet malo da modifikujemo taj ceo naš biznis model i da probamo da unapredimo. Sad kad smo došli do tog nekog nivoa, da smo, da kažem, među najboljim wedding fotografima na svetu, sada imamo tu priliku da možda možemo i da učinimo neki uticaj i da malo promenimo kako zapravo šta se očekuje od wedding fotografa i da malo više fokus stavimo na tu umetničku direkciju, da malo više stavimo fokus na tu saradnju klijenta i fotografa, na ulogu fotografa u kompletnom tom planiranju i kreiranju tog venčanja, da bi se zapravo onda sve to na kraju prikazalo ono što jedino ostaje, to su fotografije. Ali definitivno za nekoliko godina planiramo i da prestanemo. Penzija znači. Zato što je izuzetno fizički naporno. Ja mislim da niko ko nije slikao, venčanje u Srbiji je jedna stvar, ali napolju gde mi putujemo 2 sata, kako izgleda naš put, 2 ili 3 sata do aerodroma, pošto smo u Somboru živimo, idemo do Beograda ili do Budimpešte. Onda imamo minimum 2 sata let do lokacije. Pa ne, ali čekamo 2 sata, moramo da dođemo 4 sata. Da, a često je let, na primjer u 6 ujutru, mi u ponoć krenemo iz Sombora, ne spavamo celu noć, dođemo u Budimpeštu, letimo 2 sata, uzmemo renta kar, idemo do lokacije, 2 sata dođemo na lokaciju, okupamo se, odspavamo možda pola sata, uveče slikamo rehearsal dinner koji traje 3-4 sata, sutradan slikamo ceo dan venčanje, znači 9-10 km minimum nam bude na aplikaciji da smo prešli i onda ponovo ujutru ustanemo, slikamo farewell party ili pool party, šta god bude treći dan, posle toga vozimo se do aerodroma 2 sata i onda nazad, dođemo kući, backupujemo sve, sredimo se, prepakujemo se i idemo ponovo. Znači, da. Meni se dešava nekad na aerodromu da... Naporno je da samo to uradiš bez da slikaš, znaš, a onda ti sad na sve to treba da daš svoj maksimuma u kreativnom smislu i da ti pod tim stresom, umorom... Tako je. I paziti, moraš da dođeš na to venčanje. Imali smo situaciju jednom, ne znam zašto, nešto smo bukirali smo neki let i došlo do neke greške, kasnije smo otkrili da je ta agencija koja je bukirala let napravila grešku, otkazali su nam iz nekog razloga kartu. Mi smo došli na ukrcavanje aviona i nismo na listi. A imam kartu u mobilnom, ali kao otkazano nam je. A to venčanje bilo na Atlantskom okeanu u Francuskoj, znači
IHH, a mi smo se u tom trenutku nalazili u Milanu. Venčanje je sutra popodne. I mi, šta ćemo, nema letova, nema ništa, podrum, renta car, smartom 1500 kilometara, znači, ja mislim 40 nešto sati nisam spavao dok sam stigao do tamo. A ne možeš, a šta, ću da otkažem ljudima, kažem, neću doći, mislim, razumeš. Bukvalno, kažem, počeo sam da haluciniram na autoputu već, počeo sam da se previđaju stvari, ne znam šta, ali, hoću da kažem, ali to je cena posla, ok, ne dešava se to svaki put, ali ako si prihvatio da radiš ovaj posao i ako radiš ozbiljno, onda ćeš valjda i izaći svoje zone komfora i da postigneš to što treba da se postigne, da taj klijent to ne osjeti, da ne padne na njemu na grbaču. Dobra poruka. Ekipo, hvala što ste bili u biznis pričama, što ste podelili vašu i romantičnu i biznis priču. Hvala po prvi tebi. put u podcastu. Hvala tebi na pozivu. Hvala. A mi se vidimo u narednoj biznis priči.